Ljudi, dobro što moj video u današnjem video radimo, kako se zove, ovo igrice, krećemo, da smo imali televizor i krećemo, znači, i ko želite video kako otvorim, pišite komentari. Znači, lepo ćemo, što mi? Evo sam, da uzem skin. Ljubim to ću, njega ću. Ajde, moram, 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 moram. Ne, neće niko. Na vezi krećemo. Kupila sam mini mikrofon i mislim da se malo više čujem. Krećemo. Kad kupim malo veći mikrofon, mislim da će se malo više čuti. Okej. Znači, krećemo. Odmah pritisnuli šuntovo dugme, what the fuck. Redal. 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 Ako želite stream, pišite u komentare. Znači. Znači, evo, skipa, znači skipovali smo, o ne, a ništa, ok, krećemo. Sada ne mislim mikrofon, neće. Krećemo, victory, pobedili smo, znači ljudi pobedili smo, znači pobedili smo. Krećemo drugu i to je to, ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte.